Ljudi, kao što vidite, pao je mrak, moja devika je istraumirana jadna. I od paukova, i od komaraca, i od nedostatka struje, i nedostatka toplote, i tako. Mogla bi da nabrem do sutra, ali mnogo mi se sviđa. A, baš je dobar challenge, a? Challenge. Nije baš za svakoga. Sad ću vam s njim kako izgleda okolo malo da vidite. Vidite ljudi kako izgleda. Mi smo mislili da ima tu nekoliko bungalova, tipa 20. Kad smo mi došli, kad smo vidjeli ključeva 570 ili 47, nebitno. Mi smo se šoknuli, šta je ovo, rekao, neko testiranje ljudi. Evo sad idemo na večeru. I što mi se nešto ne sviđa kod toga jeste da moramo da idemo u majici, iako je sve otvoreno, nikako to nije restoran sad. Baš puno ljudi ima, sad ćete da vidite. Evo iskreno vam kažemo, molimo Boga ako bude slobodno mjesto da sednemo da jedemo nešto. A? Da. Baš je ono gužo haos. Koji je red? Ja mislim da ćemo mi gladni ostati. A? Nismo znali da je ovo veliko. Snimit ćemo vam u jednom videu kako uopšte izgleda ovo sve. Unutra se nalazi glavno jelo, a ovdje sa strane imaju neki kao, nemam pojma, voće, povrće. Pa imaju neki gyrosi koliko sam video, ali baš me zanima šta ima tamo da se jede sad. Da? Stvarno svaka čast ljudima iz Hrvatske, stvarno su ovo jako dobro sredili sve. Stvarno svaka čast ljudima kako su sredili, znači ovo treba da se vidi. Aj probaj. Odlično. Probala sam bebe šargrebe. I? Kako ti sviđa? To sad jedemo hranu. Ne da su sredili, hrana je stvarno izvrsna. To je to što se tiče ove večere, a ja vam nastavljam snimak iz bungala. Ljudi, pao je mrak. Joj, vidite kako izgleda. Gore ima ovo za komarce. S tim svetlom da nam prizoveš komaraca. Znači da, koliko je jako, znači ne da smo zadovoljni što se tiče ovog gimbala. Baš nam je koristio, nema šta. Ljubavi. Pokažemo lampu. Aj, čekaj, aj. Gledajte vas. Ovo je inače baterija na solarno. Da, uzeli smo je na Temu. Kako ti se čini ovdje, s obzirom da se ona, znači, ne da se upašila, nego kolaps je bio u pitanju. Ali pre nego što to ispričaš, hoću da snimim, da pokažem ljudima da vidi kako je ovdje. Ja sam stavio stativ ovdje gore i tu sam stavio telefon i mogu da uključim blic. Imam i ovaj mali ovdje jedan deo što ne svetli tako loše, evo. Mislim, gimbal svetli jako dobro pa onda se ne vidi, ali evo i ovaj deo kad se ono osvetli baš je dobro. Ljubavi, šta ti imaš da kažeš? Ovo ima ovdje za komarce. Vidite kako izgleda. Mogu da snimaš moj nered koliko sam napravila vam uredno. Ma šta ima, vidite kako je nered. Kako je neredna katastrofa. Vidite da sam ja bacio papuče. Haos. Nije kao da vidimo nešto da sredimo. Ovdje ima ova kao bravica. Nećete verovati kako je dobro. Prosto jednostavno. Vidite kako izgleda. Sve preko štapa i kanapa. To ću da izađu unutra. Da izađemo unutra. Da izađemo napolje. Da snimim. Nije mi dobro. Ha? Si se uplašila? Jesam. Jedva sam moj dušek nagurali. Čekaj da zaključam ja pa ćemo mi lako. A? Kako se on zaključava? Brate mili, kako se... Dobro. Može i ovako. Vidim šta si uradio. Hoćeš da vidiš? Dobro si. Nisam dobro. Jesi. S kontra strane. A dobro, tako sam ja zatvarala isto. Dobro. Čisti smo. S kontra. Pričaj. Šta imaš da izjaviš? Ja kad sam ušla i videla ovo, prva reakcija mi je bila joj što je mračno, jer čak i po danu je, znači mnogo mračno jer nema nigde svetla, a nema ni prozora. Znači ima mali prozorčić jer se otvori kad dole i onda ne ulazi svetlo. I to mi je bilo malo ono, i onda sam skontala da u sred noći neću imati svetlo. I da ako mi se pripiški u sred noći ja moram da idem
50-100 metara do WC. Ali stvarno WC je dobar, nema šta. Pa jeste dobar, ali... A šta ja da kažem koji pišam 5 puta noću, kao da imam problem sa prostatom? Ja sam sad počela da pišem zbog tebe 1-2 puta, jer me ti probudiš, onda si meni ide. Pa znaš kako, sad ću je da me reklamira ovdje Prostamol Uno, ako se tako uopšte zove. Nije, a? Jeste. Jeste? Nemoj. Eto, imaš malo straha sad? Nemam. Nekako nemam sad. A kako si bila istraumirana kad smo došli? Nismo mogli ni da snimimo. Koliko smo se zatekli, čoveče. Jo, baš je čudno. Znala sam da će biti ovako, ali opet nekako se nisam nadala. Ne znam mi ovdje nemamo ni struje, ni ništa. Znači, bukvalno moramo da idemo dole na recepciju, da ostavimo telefone i onda oni nam označe telefone sa nekim brojevima i onda znamo čuvamo taj broj i jednostavno posle uzmemo telefon i to je to što se tiče toga. Znači, nema korišćenja telefona, nema ništa. Ovo je dobro za neke, da odu malo na odvikavanje, poput ove ne moje sise, nego... Nema Šta je ovo? Neće da ide... Aha. Ova djevojčica ovdje. Kako ćeš ti izdržati bez TikToka? Ja možda ja sam kreator, ali... Uplaćujem ljubav internet. Ja sam toliko zavisna da ću da čim mi istekne da uplatim novi i tako sam misliš? 5000 dinara. Samo na internet. Znači, hoćemo da gledamo neku seriju, nešto? Da. Top. Dok nam ne dođu komarci. Možda ako budu komarci dođe, ali mada imamo ovo gore. Pa, to će bude baš top. To će da bude baš top. Dok ga ti ne skršiš, dok ne budeš ustao da pišeš. Nismo probušili ovaj dušek, ali mislim da ćemo ga sad probušiti. Ako ga ovdje ne probušimo, nigde nećemo. Koliko je kamenito. Da. Idemo sad do toaleta da se umijemo, što bi se umivali. Da operemo zube. Što bi se umivali. Ti ponesi kaladon ti ovo, pošto ja nemam ruku. Ovdje ćemo. Dobro, džabe, zaključavamo oko nekog gurne, već će se sruši. Ajmo, snimi prilaz. Čekaj. Pazi, ne sam išlo. Kako zemlje je ima. Bravo. Stavim četkice zube. Stavim četkice zube na pod. A ko je šiša? Sad je čisto. Ima malo živčano perem zube. Kao da će da ti ispadne. Peške nismo ponali. Da. Of course. Eto. Rešeno. Sam mala babi da uzmem jedan. Jesi li, ja? Kako vam se čini? Baš me zanima, pišite u komentaru. Kao na Survivoru, bukvalno. Pa mi se ponašamo kao da smo na Survivoru, ali iskreno da vam kažem, ljudi, kako su mi bili zubi, jete? Iskreno da vam kažem... Ujebote. Tako da su od porcelana, da te vidim. Pa bit će još malo kako su mi dobri. Ujebote, baš su ti beli, već? Zašto nisam pravo s kaladontom zube u zadnje vreme? Evo s čim? S vodom sam. Zašto? Pa nekako mi nema logike da oni žele, ti što pravi kaladon, da mi sačuvaju zube. Pa onda ubija bakterije, ljubav. Pa nemam pojma. Ja perem vodom pa su mi i najbolji. A zato su mi i loši. Pocrkali mi svi zubi, šans. Sad ćemo nastaviti snimanje unutra. Daj meni kremic, ja volim kremu. Da ti ovo. Stavi, probaj. Mami ti, Miša. Uključavaj. Šta ti dam, kod tebe su ključevi? Dobro, ajde, skontala si. Stigli smo u smeštaj, sati je 9:28, pošto nemamo šta da radimo, a mrtvi smo, umorni. Mi sad idemo da gledamo seriju i posle spavanje i javljamo se ujutru ako preživimo noć. Posjetite moj sajt planishrane-treninga.com i možete tu da mi naravno pišete sve što vas zanima. Možete poručiti moj plan ishrane i treninga ili da mi se javite putem Instagrama Davor_Ćajić.
ova moja devojka nije normalna. Ja sam našao ovdje škorpiju noćas kad sam išao do WC-a, a ona viče da li će nam škorpija probušiti ananas. Znači, ti stvarno devojka od majke mi nisi normalna. Sve ću da vam snimim da vidite škorpiju. Lepo sam ja rekao, javljamo se mi ujutro ako budem živi. Dobro jutro ljudi, sad smo se probudili, 8 je sati. Auć, ja sam jurio s glavkare cijelu noć. Što ti sasvim? Ne lažeš, lažu si na meni cijelu noć jer si se plašio. Nisam se uplašio uopšte. Aha. Šta bi se ja plašio? Sa silom. Joj, traumu sam dobio. On se suzbio uz mene. Meni je još čudno jer on inače beži od mene kad spava. A sad se suzbio, ne možeš ga gurnuti. Izjeo. Tako da, noć provedena, živi, zdravi, ali... Samo što smo morali da stavimo da piškimo sred noći da idemo. Da, ja sam u 2 sata išao. Ja sam u 6. I ljudi, ako vam se svidio klip kako smo prenoćili u bungalu, subscribeujte se i lajkujte. I pišite nešto u komentarima šta biste želeli sljedeće da snimimo.